around, got the whole thing wobbling, wobbling, wobbling. When I come around, got the whole thing wobbling. I pozdrav svima ljudi, ovdje je Wolfi i danas radimo debeli likovi protiv tankih likova. Mislim, ovo su oni kao krupni. Sam Hoga, on je malo butkasteo. Kao Baby Dragon, ali ja mu kažem stavi Baby Dragon. Ne, ja neću da stavim Baby Dragon. Uzme nekog sa stomašom. Dobro, i ljudi, ajde da krenemo. Mogu sam da uzmem prije. Ljudi, kao što ste vidjeli u prošlom gameu, mislim u prošlom videu, imao sam kao, kako da vam kažem, nije mi se vidio ovaj kružić, na kom piše M. Čekaj, je ovo Tanak Wizard? Da, jes. Okej. Aha. Inače, ovo sam... Ja sam uzao gloma kad znaš da imam tornado. Ti znaš lepo da ja koristim tornado da privučem džebele kuće. Pitaš se zašto sam to uradio? Da fireballam bombera. Ne. Aha. Ode mi tower, ode mi home. Pa ti uglavnom imaš trupe koje ne napadaju. Rožan, brata Gianta, dede. Šta? Rožan, brata Gianta, dede. Sad ću ja da ti izbratišem. Niger mi je dam. Rožan sve to nije bud. On je koval. Mani. On je lepota. Ima dom. Yes! Velika šlepka top Wizard. I neko nas čekuje. Neko nobarica. Neka moja nobarica. Poput mini peke. Poput me. Dopusti mi jedan tower. Neći da... Neka! Izdaj se! To je bio taj game, ljudi. I kao što sam pričao, vidite da u prošlom videu mi nije bio onako krug. Nego sam morao čuti, nego sam morao ovako da gledam. E pa sad sam vratio, pošto onako nisam mogu da vidim vreme. Ajde, nastavljamo, igramo... Igramo 3 betla. I u sljedećem videu novi challenge. Promijenim si dek da... Ne, nisam. To volim. I stvarno, kako ne laže. Dete malo. Mini peka. Znaš, ne moraš na sve da bataš golem. Ti ne znaš šta ću da uradim ja s golemom. Ne! To mogu samo jedno da ti kažem. Hvala. Hvala to. Gledaj ovo. Što ću sad da uradim? Biće mnogo to. Gledaj što ću ja da uradim. Hvala. Ne! Skapirao sam! Skapirao sam te. Ljude, nikad ne verujte Dunstar poput Zeston. Zašto me tako zove? Tako su i zove po startu. Pa šta? Nije pa šta. Ko te tera? Ja te ne tera. Nemoj da me zoveš tako. Jessica 2. Nemoj barem ovdje da me zoveš tako. Ja sam Jessica 2. Nemoj u moju kuću. Ja sam Jessica 2. Ne, ti si ružan goblin. Level 10.000. Ljudi, to je moje novo ime za kanal. Šans. Pokušala sam. Ne. Samo ružni goblin. Joj, sad će me Ja pobediš. imam onako ružnu goblinu u deku. Što ih ne koristiš? Upravo sam ih iskoristio, nikad mi jedan. Kako Jessica. Znam, ako još jednom ovo kažem, ti će me prebijeti. Naravno. A sam mrtav.
igramo do 3. Ja sam i sve armika 3 prijatelji, to mi konem. A posle ovog challenge-a igrat ćemo opet 3-3, da pokušamo. Da. Moguće. Da, ovom darom I ajde opet će da... Možemo sa golim delom. Ne, opet će da pokušamo sa Fire Spiritsima. Opet. U vremenu doma nije bilo samo početnička sreća. Da. Nije početnička, koga dugo smo to radili. Početnički uspjeh onda. Ja se nadam da nije bila početnička sreća. I zamislite ono, da, bila početnička sreća. I to jedna debela početnička sreća. Šta misliš na debela gospodin kapetane, gospoja kapetane, gospoja kapetane. Mislim debela. Kikem, bum, kikem. Mi držam skeletova bomba na level 3 daje preko 8000 damage. Kad bi držam skeletom bio toliko prije, bukvalno svi baš u zadnji sekundi se može da kundi. Wow. Si vidio kako se to radi. Mirrorless klon, yeah. Aj, mogu što kune, znam skeletom. Ajde, idemo 3-3. Fire Spirits, sa Fire Spiritsima, ubaci Fire Spirits. Umjesto koga? Umjesto balona. Ali ja nemam gdje. Stvarno si ga brisao? Ajde moj dek, kopiraj, iskopiraj moj dek. Ne mogu još. Cancel. View profil. Kako be? Ajde ljudi, vraćamo se čemu napravim dek. I ljudi, evo nas, ništa se nije desilo. Ja sam zaboravio da počnem snimanje dok me ovaj noob nije podsjetio. Nubara od Nigera. Ti moram pitao si započeo snimanje Kikem. Šta je tebi? Rekao sam ti pre neki dan. Dobar da. Sorry, možeš da bacim roket? Baci zep na moj tauber. Zašto? Zato da vidim. Imaš te. Da. Pa nemam ga još. Pa ja ga nemam u svojem da držim tim trukom. Tak nijem da kažem da ti ne zepujem. Rekao sam da ću zepujem. Bući bubu. Baće bege bege. Baće wanna get GG, GG. Baci fireball na moj drugi tower. Važi. Imam Fire Spiritsa. I možeš to. Ne! Dum. Ti ne puniš fon, ja ću da ga punim. O, vrate. Ljubav jedna, sad ti trebam Fire Spirits. Imaš bombera? Jel imaš bombera? Znači, fireball. Možeš da ga fireballuješ. Imam ih. Dođi. I ljudi, vraćamo se kada... Za 15 sekundi. Ljudi, evo nas nazad. I Prošlo je 15 sekundi. sada, pa jasno. Trebamo Da pošaljemo naše Fire Sprinterse level 10. 9, 2, 10. 1. 9, 2, 1. 9. Bum! Izgubili se! Roketovos! To! Ne! Šta ti je, Đole? Bilo je da će da uspiju, ali Kike mi nisu.
Nema veze, opet ćemo da pokušamo. I opet dok ne pokušamo se možemo. Ne, ajde, idemo opet. Ostalo nam je još malo vremena. Ne, još baš malo vremena. 15 minuta mogu da izbacim na YouTube, pa ti sad vidi koliko nam je ostalo. A već 10,5 minuta snijemo, da. Ne, si normalan? A, dobro, to možeš da rokituš. Oh, yeah. Ne još. Ne treba da frizuješ. Ugodio sam se kitala, kike! Bacam fire sprintese i hoga. Kika mi je velika, a ti si mali. To su Bitovi. ono dva youtubera, Vanimi, Lečanstveni Vanimi i Lečanstveni Serbian Games BL. Da moj omiljeni youtuber izbaci I play Pokemon. Go every day. Šnackno. A ne. Aj mi ja. A, sad se pozdravim. Možda mi robi... Ne. Tako ti mi predstavio. Da, mi je bilo dobro. Sad si izgubio. Da, Kike ti. Kike ti da sam izgubio. Kike mi. Zepe. Ej. Pa je bole. A znam da. Stavi brzo. Fanta. Okej, odbrani se. Snaži se. Kao treba da se ostane na manje od 200 health. Zbog čega si? Ne. Ne. Joj, sad se brani. Dobro, odbranit ćeš se od njega. Čekaj. Ja nemam dovoljno. Čekaj, bomber diluje 271 damage. Pusti ga da jednom udri. I to je sve. Treba samo jednom. To. Dobro, čekaj. Imaš 25 minuta se. Čekaj. Nemam. Bacaj prejst. Blizu mi je King Tower. Čekaj. Sprinter se. Moj A, sprinter. fakaj se. Ali pobeđu je. Čekaj, čuti. 3, 2, 1. Ne! Špeckam. Moram nekako da se odbranim. Bundar. Becka. Dobro, kako sad? Hog. Da, Hog. Učiš s Hogom? Aha. Joj. Ne može s Hogom ne radi to. Bomber? Evo ga. A imamo Čekaj. par sprinter šoga. What you gonna do? Tako 3, treba da ide intro. 2, 1. Brate, šta je ovo? 3, Kike. 2, Nećeš. 1. Šta je ovo? Ne znam, Nigeru jedan. Ajde probam. Vanimi. What you gonna do, Vanimi? What you gonna do? A što sam namjerno odradio? Joj, Isto namjerno uradio. I ljudi, čuti, i ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu, vidimo sljedećoj i do tada pozdrav. I ovo je sve. I im još 3 sekunde.